Top. A sve gledam da se nije skivi negde zavukao. Znaš kao u balonima. Top. Sad ćeš naložiti kao i naše, znaš? Pogledaj ti majčicu što su mu kao napravili. Ne treba meni super kad imam ujekama. Top. Pogledaj na majčici što mu piše kao. Šta piše? Ne treba meni super hero kad imam ujeka, mate. Kako je dobro. Kako je dobro. A ona majica, znači sad znamo večeras koju ti majicu cijepam. Da. Ime da izvonu. Ne, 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 nećemo tu se. Cijepamo neko drugo. Da, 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 i sud 100%. Naša dobro. Sad, daj vidimo, što ti su ovdje? 54 cm, 3,5 kg. E, to, daj mi to, daj mi to. 3,5 kg. 22,42, 54,54. Top. Top. Kako li je? 3,5 kg, boga mi veće, a? To je za vaše. Viktora čestitam. Idealno, da, da. Top. 54. Tako da. Top. Drah. I baloni. Iš. Vidi. Baloni. Evo i ova. Bravo. Top. Ovo je se malo... Aha, to je malo otpuno. Okej, okay. Pa ga napraviti. Vidiš što mu piše kao? Evo, izvoli. Imaš i ove najbolje. Pa dobro, ne treba mi ovo sad da tu ga nema. Pa šta će mi to da nema? Imam sva što. Pa vidi kako ću pa šta ću s njima? Dobro, ovo ću ja da sačuvam. Sačuvam. Pa nema, dobro, imaš šta jedan. Meni bitno ove pisma da sačuvam i ovo sad što to. Piše. Majčicu, balone... A da, imam svašta. Ja znam samo gdje ćeš ostaviti. Ja, e! Hoćeš ovo vidjeti da... A neće. Možeš li zalijepiti? E, to može. To da. Stavi to na stočić pa ću da vidim. Ako hoćeš da zalijepiš negdje. Može iza na ovo bijelo. Jesi čuo? Aha, stiglo je 54 cm, 3,5 kg. U 22,42, 28. Evo, ovo su za vas posebne srce. E, hvala. Više ti je dobro ovako. Hvala, Dinček. Eto, to je to ništa, ove ću medvediće tamo staviti. Nema, mislim da ne pretjeruješ tu realno, bravo si. Ma dobro. Eto, to je to. E, Denise, pogura torta, došla, pogura. Ali vidi, broj 28, bre. Imaš ti celu kutiju. Valjda će viskić danas kad budemo ovo. Da, hoću, pa naravno, neće sad, naravno, večeras. Okay. Može ti, za koju tortu možete unutra? Da. Za koju tortu? Baš. Pa ništa, ovo ću da stavim tu. Kupam. Ajde, da se gledam. Marija. Ma neka sječe ko hoće, pa nema šta, nek stoji tu. Torta neka.